ja nema više, nema više razloga da volim. Merakliska, jedan na jedan. Ono što mi je posebno drago, njegov sin Aca je rekao, ne bih nikad dao da tatinu pesmu neko peva, ali ovaj čovjek može samo on i niko drugi. Ja kad sam došao u Beograd, imao sam 300 dinara u džepu. Kad ti ode, a ja nisam kriv. I to kad smo otpjeli, kao Željko, to je to. Aco Peović, ova nedela, 18.40 na Kanal 5. Kam deži bez, nemoj da me z...